Alo? Želja. Muzička želja, pa... Pa ne znam, ono... Nekomu... Molim vas. Evo, muzička želja, može on nešto da odradi, ili ja, ili on. Možete zajedno, ako? Može. Pa ajde nešto. Hoćeš, ja hoću... Alo? Ja ću hip-hop. Ja ću hip-hop, a on... Šta ćeš ti? Pa ja volim ovaj, dobro, nešto naše. Dakle, poštovani. Da? Halo? Dobro, evo. Znači, evo, znači ja ću bacam rime. A ja? A ti isto. Čekaj, brate. Pojačajte malo. Ne može to tako, moram ja da ustanem. Ja ću isto da ustanem. Ajmo malo. Okej. Okay. Pojačajte malo. Pa. Ja se zovem Soko. Ovde je John Travolta. Ovde je John Travolta. Gore. Idemo Amerikanci. Gore. Neki se bore, a neki gladuju. Možda se Srbi u raju raduju. Možda smo svi, brate, u betonu. Možda smo svi, brate, u beta sistemu. Možda smo svi, brate, u nekakvu VHS kaseti. A smo, brate, tamo prema seti. Možda će neko da nas na Metropolisu primeti. I neko će da im se osveti. To smo super profesionalci. Ne super dizel benzin, nego super profesionalci. Ko da smo, brate, neki šmekiri iz grada Beograda. Mi smo tu sa vama. Nećemo pokriti tama. Ima struje o Nikole Tesle. Hvala njemu, hvala svima koliko vas, brate, ima. Hvala grizu što ga ima. Hvala šećeru što je sladak. Hvala soli što ga slano voli. Hvala Jadransku moru što ima vode. Hej, druže moj, ti si bio faca, zato sam došao ja. Mostove. Hvala tramvajima koji jure dok ne stanu. Ja sam Travolta iz Borče grebe. Hvala GSP što nas prevese. Hvala. Hvala svima. Ja sam pošao svoj drago. Nisi Travolta izgubio. Nisi Travolta izgubio. Možda smo, brate, svi u nadi. Nadu ne smiješ da izgubi. Jer onda ćeš da se ubijaš u pojam. Pojam je u stvari da budeš siromašan fizički, a psihički da budeš na inteligentnom nivou, a da budeš bogat, dobar. Mislim, jo, dobro. Okay. Tako da, evo, dobre. Znači, to je to. Ovo je bio, ja i Travolta, ovaj...